Kažeš nešto iskreno, ali ne da me zebaš. Kaži ti meni, dečače, zašto ti nećeš da lajaš? Kad ti ja kažem da lajaš, ti nećeš da lajaš, nego lajaš tamo na prozorno ljude. Jeli, dečače, ja te pitam. Jeli, ja da te pitam, nemoj, dečače, da se zezaš, tu da me liš. Reci me, zašto nećeš, dečače, da lajaš? Šta je da što? Dalje. Ovo je Krile, pozdravite svi Krileta. On je jedan dobroćudni pas koji ne voli da juri mačku po sobi i naučio je da ne ide kod kablova i tako dalje, da ne ide u kupatilo. Nećemo samo da pričamo loše. Naučio je šapicu kako da ne ide u kupatilo, on sam ne ide, kako da, tako je, kako da sede na stolicu, kako da jede na svoje mesto, to ga mama naučila. Kako da ne gura njušku ili te ne ide tamo gde su kablovi ili neka mesta da ne bi trebalo da ide. Da, za sve to odgovoran Krila. Čak i šapica kada dira Krileta tako, kad ga iznervira i onda kad Krile krene da je maltretira sat vremena po sobi, ona beži baš tamo gde Krile zna da ne treba side. I onda Krile je zbog toga još duže onda, još više gnjavi. Jer, na primer, trči ovde kod ovih žica kablova, gde je kompjuter i šta je to? Haos. I onda on tu ne trči, zna. I onda, evo sad je došlo tu. Šapice, šta radi stavno? Krile, drži. Gde je šapice Krile? Gde je šapice Krile? Drži. Ne tamo. Beži sa stola šapice. Viš, ona ide na sto. Gledaš. Kako ti, jedino tako možeš mačku da nateraš. Nekako moraš, ali moraš. Kad neće da sluša lako, onda baciš igračku i onda ona siđe. Ne sad te da kažem ovo za nešto, ali neću ništa sad. Vidimo se uskoro, braćo. Dobar dan i... Ćao.